došao Svetini Nikolo. Srećna slava. Hvala. Da ste živi i zdravi. Bog da vas našli, izvolite. Hvala. Samo da imamo da... Napravi mi da, molim. Pomogni mi ti, ti si pomoćnik. Pomoćnik kolačar. Evo, pre nego što presečemo kolač, ko što je običaj u našem narodu vekovima, da. Ja bih teo ovako prvo kao nacionalista srpski našem predsedniku da poklonim jednu kokardu dinarske divizije Vojvode Momčila Đujića, da ti čestitam slavu. Hvala. Tebi i tvojoj porodici želim sve najbolje, da ti ovo bude vodilja u pobede ko što su naši pobeđivali hrabro u Drugom svetskom ratu, ko što se bore. Hvala. Sa, živi zdrav. Živ bio se. Živ bio. Dobrodošao. Ala, ti vera, sokole. Domaćinski nešto. E sad, nevište. Da vidimo ovako. Kolač, da li, kako da sečemo svoj rakiju? Pa, prvo... Da probamo. Probaj od tu rakiju da vidimo. Neće. Slabo smo. Neće. Daj da vidimo vino. Daj nož. Vino. Probaj vino. Nemoj da je preoštren. Nemoj da je preoštren. Vodi red. Vodi mi. Vino odmah drugačije. Gledaj, pošto ste ranije sveću. Da. Trebali smo sveću pa da pa imamo, ali, imamo, daš, pa imamo, imamo sveću. Dole ovu malu. Koju? Malu sveću. E pa daj nju onda, hoćemo. Pošto ja vidim ovu veliku. Da, dobro. Da započinu da idem. Ajde. Ja vidim ima velika ova zbog toga. Ima velika. E pa kaži, e, tako, brate. Živi ovaj. Šta je? Hvala, hoćemo da stavimo. Izvini, ovo mi je odbitamo. E, na sebe. Može to biti. Evo. Evo. Hoćemo da, da okrećemo sad. Da, da. Evo. Ko može? Ne mogu da prati. Da. Može, ajde. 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 Tri kruga ćemo. Ajde. Teško da, da dohvatim, ali ne mora, za ovako ćemo samo da... Ne mora, ne mora, sokole. Da. E sad, ajde ovu, molim te, ne, malu, sad ćemo odložiti. Daj si mi. Da nastavimo sa ovom. Da. Ima oca, sina, svetog duha. Majke, srećna slava. Da, srećna slava. Sad ćemo ovako da... Ova kopa će ih spojimo od toga. Ne ovako, če. Jel tako? Da, da. Tako je. Lomi, slobo. Ajde. Ajde, dobro. Pa je ovako će da spojimo. Ajde. Kristo spojimo. Jeste i bit će. Jeste i bit će. Jeste i bit će. Sad ovako mu nakrst ćemo povijem. Možeš ti iz Drakija, ja ću vam u srbi. A, da je možemo. Mi možemo, ajde. Ajde. Slobodno. Ajde, tako mu nakrst. Da se ženimo, da se dajemo. Daj Bože. Neki je srećna slava, da ovo, sad ovdje je stavljeno koje da rađe pšenicu. Ako sadiš, radiš, da se rodi. Sadimo, sadimo. Nek, to bi se pohorku. Jedno pa je tamo sadi za... Za oravca, za... Evo, on će govorati da stavimo. Evo, tako. Acko, acko. U krpu. Nego... Dobro. Domaćini, srećna slava. Hvala, hvala. Hvala. Mladim domaćinima i starim. Stavim, da vam poželim, znači, puno zdravlja. Prvo to, sreće, sve ostalo će doći samo po sebi. Okrenite se da vas... Da ste živi, zdravi. E, ovo će da ide upravo. Uživo. Uživo. Uživo sa slave. Pa da dočekamo, znači, za sledeću slavu. Da nas bude još više. Daj Bože. Daj Bože, daj Bože. Ja se porodim sa.
To svakome želim od srca. Da. Pa i kod tebe. Yes. Da će Bog.